Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost je rođen u Beogradu, Dorčolac, britanski državljanin, jedan je od najpoznatijih srpskih fotografa. Njegove fotografije se prodaju u oko 50 zemalja širom sveta, radio je fotografije za sve vrhunske magazine, zabeležio je najvažnije trenutke svetskog rock'n'rolla. Gost 30 minuta, Branislav Brajan Rašić, dobroveče, dobrodošli u 30 minuta i imam nekako čast onako da sam vas uhvatio u Beogradu, to mi je, drago mi je zbog toga. Dobroveče, i meni je drago, hvala na pozivu. Slušam to kako pričate, dosta impresivno zvuči, ali život tako brzo prođe da nekad lakše je kad neko drugi to kaže nego da ja o tome razmišljam. Jeste, ja sam kao i obično prolećem kroz moj rodni grad, ali lepo mi, uvek volim da dođem ovde, naravno, i da podelim te neke, i to što radim, i moju ljubav prema gradu sa ljudima, i uvek nekako osetim to na najlepši mogući način. Sad se kratko čini mi se u Beogradu, ali reci mi, je li to nešto poslovno, privatno? Ovog puta je bukvalno desilo se nešto da me je povuko neka emocija me dovela ovog puta. Ja sam zapravo, ja ne znam, to nije prošlo ni dve nedelje, ja mislim da sam radio Parni valjak, imao koncert u Areni, gde sam imao jedan poslovni aranžman sa njima i bukvalno sam došao iz Londona da uradim koncert, bio sam tu par dana. Beograd sam prešao preko reke, mislim, bukvalno samo valjda popodne u nedelju, video se sa kumom i nisam imao vremena, ali to je bio poslovni aranžman, mislim, nije ni bitno na neki način gde sam bio. Tako je. Tako da nisam imao vremena da se družim s Beogradom i onda skoro samo nedelju dana kasnije sam ostavio potrebu da dođem i u Beograd. Istina je da sam ja sad napunio neki, mislim, bio mi je rođendan na prvi dan proleća i dođem u Beograd, bukvalno sam kupio kartu dan ranije, znači nisam ni ja znao da ću biti u petak u Beogradu, recimo, a u četvrtak sam kupio kartu. Što mi se nikad nije desilo. Međutim, ispalo je divno, pošto nekako M je nešto zadnji dan zime, prvi dan proleće, ljudi mi kažu to je neki svetski dan sreće, ovo, ono. Hoću da kažem da sam otišao, naravno, mislim, uvek, ne uvek, nego imao sam neku sreću, bila je od Saleta Čupe otvaranje izložbe, ja sam došao, tu je ono ceo grad bio i osetio sam tako jednu lepu, dobru energiju od ljudi, ono, grlili smo se, nekako ja ne znam da li možda i sam taj moment tog, kažem, to je bio posljednji dan zime i dan sreće, ali ja sam sve to osjetio nekako, a da nisam ni znao. Vama je baš bio dan sreće. Baš mi je bilo onako. I ništa lepše nema, hoću da kažem, kako sam, ono, došao sam u grad i jedan sam osjetio tu neku ljubav Beograda prema meni, preko mojih prijatelja, naravno. I baš mi je nekako sve ovo vreme, sve vreme to osjećam, što je baš lepo. Da li su to neki ciklusi, neki, ja imam sad jednu jubilarnu godinu sam zaista obeležio, ali mislim lepo je, to ću da kažem, baš mi je divno. Prije nego što krenemo pričamo o vašem poslu, zato što imamo tu zajedničkih nekih, zato što ja živim u zemlji već 11 godina, živim u Njujorku, a vi ste u Engleskoj, i sad me uvek zanima, ali to i mene ljudi pitaju kad dođu, zato vas to pitam. Dobro, dobro. Šta vam najviše nedostaje u Beogradu? Pa ako mi, ja mislim da mi ništa ne nedostaje generalno, onako govore, ali ako pričamo o tom nedostajanju, to su verovatno neke kobasice, kajmak, bile. Ja sam preko toga prešao. Dobro. Ako, pošto manje više ima sve da se kupi svugde, nema kajmak, valjda. Nemamo kajmak. Tako je. Nema. Ali, u principu, pošto ja, recimo, u Londonu daleko duže živim nego u Beogradu, već ja sam na taj nivo došao davno. Da. Znači, ja vremenom sam se zaista adaptirao u nekom kontekstu nesvesno da mi ništa ne nedostaje, ali, da spojim priču od malo pre, ako mi nešto nedostaje, to su ljudi ovog grada, moji prijatelji. To je jedina stvar koja čovjek može, ali ja to ne doživljavam kao nedostajanje, ja to više doživljavam kao divna druženja kad sam ovde.
Ali, mislim, bez obzira što sam ja tamo jako dugo i što imam i prijatelji, i poznanike, i pre svega moje porodice tamo, znači kompletan moj život je tamo, volim, imam mnogo prijatelja u ovom gradu, dugogodišnjih, i to kaže što sam rekao, ja to osetim i to je jedina možda ta neka emocija i ljudi koji mogu da mi nedostaju, samo ne znam da li je to prava reč. Da. Pošto mi se družimo, ali ne volim da kažem da mi ništa nedostaje, uvek nedostaje, imamo mi te korene ovde i volimo naš grad i šta ja znam, ali tehnički mi ništa ne nedostaje, pošto sam previše dugo tamo, pa ne, to bi bilo tužno, ja mislim, da mi nedostaje nešto. Dobro, jeste, to je tačno. Ali ovo što ste sad rekli je slično što sam ja odgovorio. Meni nedostaju ljudi. Eto. U tom nekom smislu. To je istina, meni moji drugari, moji kolege... Ne, to je jedina to je... stvar. Ali ja nekako, ne da se branim, nego... Naravno, nedostaju nam ti ljudi, ali ne u fazonu da ih nedostajem, nego jedva čekam da ih vidimo. To. Ja svaki put kad se spremam da dođem u Beograd, to su visinske pripreme. To su onako pripreme, ja moram psihički, fizički da se dovedem u to stanje, da ću se videti s mojim... Tako je, i to je neka sreća. I to je to što sam ja tu i sad doživao, po ko zna koji put, mislim, to je. Tako je, tako je. E sad, krenemo polako redom nekim. Fotografija je vaš život, krenuli ste, znam da ste onako veliki onako ljubitelj muzike, volite muziku. Da. I zašto fotografije? Kako uopšte krenulo sa fotografije? Otprilike, pošto ja imam dosta ti neki godine za sebe, mogu da pričam bukvalno o istoriji. Mm-hmm. Nekako... da li je bilo prvo ono kokoške ili jaje, kako se kaže, ali nekako, ja mislim, muzika je uvek bila deo života. To neko moje odrastanje s kraja 60-ih godina, 70-ih, sam ja već to doživljavao daleko jasnije. Znači, muzika je nešto, ja ne znam koji su to razlozi, ali to je počelo da bude deo moje života, nešto što sam ja voleo, težio da imam te neke ploče, društvo, kao da se stvorila neka ta familija ljudi koji smo voleli neke slične stvari, pa kao išli smo u tom pravcu, a nekako uporedo sa tim bili su te neki ruski aparati po kući koje je otac moj valjda ono koristio i onda sam ja nešto počeo naravno da slikam umetničku fotografiju. Ja sam voleo to, ja sam sve radio sam, razvijao filmove, pravio fotografije, ovo ono. I onda kad su tih 70-ih godina počeli da dolaze ti bendovi, ono Deep Purple, ja tako sam ih nekad zvao, pa zašto ne bi sad, Ike i Tina Turner, Jethro Tull, nešto. Ja sam nekako sa sobom poneo aparat na koncert, kad se ugase svetle, otrčim ispred bine. To su bila ta neka vremena da su ljudi valjda imali više poverenja, pa sve dešavalo spontano, nije bilo ono kao ne možeš da dođeš tu, ovo, ono. Danas se sve to ogranio, mislim, da ne pričam, normalno je, razvilo se sve i to. Ali ja bih završavao ispred bine, napravio neke fotke ili ne znam, iz drugog reda ili šta znam. Tako da sam imao nešto me privlačilo, da tu neku ljubav koju sam osjećao vizuelno na bini, da to malo se ovekoveči, pa smo onda pravili fotke, znaš, da, mortacima koji su bili, ne znam, na tribinama, čisto ono imao lepu uspomenu, to je tako krenulo. Kao da se nešto prirodno vezalo, moja ljubav prema muzici, i da ja nju ovekovečim, da imam za uspomenu. To je bukvalno tako krenulo, najspontanije. Znači, nikako nisam imao ja neke ideje ili ja ću biti ovo ili ovo. Samo to se dešavalo, jel? Da. A na neki način, kad sam otišao krajem 70. godine u London, nastavio sam, zapravo, odjednom sam bio ono kao meka muzike i tu se puno dešava, ali sad kao ono, to je sve skupo, teško doći do toga. I onda sam opet... došao na tu neku ideju da bi to bilo dobro fotografisati, a da bi fotografisao moraš za nekog da fotografišeš, i onda sam se ja tu spojio sa ljudima koji su pravili novine ovde, onda su mi rekli
ok, tvoje slike su dobre, počeli da objavljuju fotke i mislim... I tako je negde krenulo, tako, je negde tako, krenulo. Tako se mreža širila. To je va... I onda sretneš ljude, to vreme je bilo divno, ljudi iz celog sveta su bili u Londonu i onda kao da vidim tvoje fotke, pa dobre su, pa ajde ovo, ono. I počeli su da objavljuju, ne znam, da kupuju od mene fotke neki magazini, ali već to zbiljnije, neki pop rock iz Nemačke, pa mi onda kažu... Kao, pa sa šta, ti bi trebao da odeš do agencije. I tako sam ja 83. otišao u moju agenciju, koju su uzeli prvo neki video, sam slikao grupe Genesis, snimanje videa, i oni su to uzeli, počeli da prodaju, onda se ja nastavio da dolaze kod njih, onda je sve nešto, kaže, samo ta poznanstva sa ljudima, njihova potreba da imaju fotografiju, saradnja, i sve se to nekako prirodnim putem razvilo i dovelo me tu gde sam, još dosta davno, bez ikakvih ideja. Ja čak imam potrebu da kažem da sam jedan od onih srećnih ljudi koji su otišli iz Beograda u vreme kad je ovde bilo super. Nigde ja nisam odlazio da bi ja nešto potenciram, zato što znamo kakva je ta neka bliža istorija i šta se sve dešavalo. Ja sam samo otišao nešto negde, pratio neki put da vidim, da saznam. Ali ipak baš prvi, koliko znam, prvi odlazak je bio Švajcarska, ali tako? Dobro, to je Švajcarska, jeste. Početkom 70. godina sam počeo da odlazim. Imao sam ujaka tamo. I onda je on nešto, šta znam, mislim, ja se više ne sjećam, ali ta neki zapad je to valjda nas privlačilo, nemam pojma, kao. Ništa ovde nije falilo. Ali kad odeš u Švajcarsku, mada ja to su kontroverzne priče, mislim, ja se u to vreme, ne pušim ja već 100 godina, ali kao u to vreme se recimo pušio. Dobro. I sad ja dođem u Švajcarsku, ono imaš ono original cigaretu u to vreme, ne znam, dobro, bilo neko drugo vreme, filter 100, div neke, ne znam, Morave, Beograd i ovo. I ja onda dođem tamo, onda moj uvek je onako bio malo strog, onda pred njim nisam smeo da pušim. Ja kaže, evo sad je u Švajcarskoj, ako mene dobre pljuge, ja ne mogu da pušim. To su čudne neke, ono, neki tripovi. Ali, znaš kako, to vreme je bilo isto neko čudno. Ja sam tamo došao čisto da osetim malo kako to izgleda tamo. I onda, recimo, ja sam ujak mi pronađe neki posao. Znam, radim u nekom restoranu, perem sudove, pravim sendvič. Ali je fora bila u tome da sam ja zarađivao neviđene pare sa tim na zapadu, znaš. Da sam ja, recimo, za nedelju dana, svake nedelje sam dobio cash pare, neki 570 franaka, što je ukupno bilo ono preko dva soma, neki franaka. To nije lekar imao u to vreme ovde, misli, ti 70. godine. I meni je to nekako bilo neviđeno. Zašto? Ja sam kupao karte za koncerte, živim kod ujaka, sve mi je za dž. A imali ste lep džeparac, kako bi... A ploča, koliko sam donao, ne znam kako sam donosio te. Mislim, ja sam vozom dolazio u Beograd sa 50 long play ploča, mislim, to je nevjerovatno. I ta Švajcarska je bitna zato što sam, recimo, doživao 83. godine, ja sam gledao Rolling Stones prvi put. To je bio i meni i njima prvi put u Švajcarskoj. Nisu zabranjeno im bilo da nastupaju. I tu su isto, tu sam ja nekako... možda i pre nego Beograd. Ja sam gledao 70. godine Blood, Sweat and Tears na Taš Majdanu, to mi je kao prvi neki koncert. Ali onda sam u Švajcarskoj povatao Stonese, Rory Gallaghera, Yes, War, mislim King Crimson, Roxy Music, i to je bilo gotovo, mislim, ja sam odjednom ukapirao da je to nešto, meni zna, postao mi je deo života. Onda sam ovde došao, tu sam se doticao malo tih stvari, preko tih poseta, kako sam rekao, nekoliko tih grupa, nije to bilo, naravno, i eto, onda polako, prirodnim nekim putem sam počeo nešto da putujem na zapad, levo, desno, otišao u London, vratio se, došao kraj 70. godina,